Luna ne može da dođe k sebi od čuđenja. Zbog ovog skandala uverena je da neko kuje zaveru protiv nje. Teodoru, Saru i Lunu danas je dočekalo neprijatno iznenađenje. Naime, nakon završenog sastanka one su otišle do garderobera, a tamo su imale šta da vide. Neko im je izvadio garderobu iz džakova i pobacao je po podu. Za drugarkama je ovo teško palo, ali se mlada blogerka najviše uzbudila i nije mogla da shvati šta je posredi. Šta je ovo? Neko je pobacao moje stvari po podu. Sve je bilo u džaku. Neko je sve prosuo na pod. Ove pantalone su mi bile u garderoberu, a sada su na podu. To neko ima tajni zadatak ili šta? Čudila se Luna.